Na graničnom prelazu Batrovci završen je jednočasovni štrajk upozorenja koji je organizovao sindikat vozača Srbije. Štrajk je pratio reporter Euronewsa Dušan Ilić. Dušane, kako je protekao štrajk i koji su zahtevi sindikata? Bojana, jednočasovni štrajk upozorenja je počeo u 13 časova, međutim ono što je predstavljalo problem sindikatu vozača Srbije je da taj štrajk poprimi veće razmere i da ispuni svrhu zbog kog je organizovan je činjenica da na ovom graničnom prelazu Batrovci u koloni koja je dugačka između 6 i 7 kilometara 99% su kamioni iz Turske i Bugarske. Drugim rečima, kada bi srpski vozač u znak protesta stao, zaustavio se na sat vremena kako bi blokirao druge kamione da dođu na carinu, bugarske i turske kolege bi ga preticale i onda na neki način bi taj štrajk bio i obesmišljen. Predstavnici sindikata su na današnji štrajk na graničnom prelazu Batrovci došli sa sastanka u vladi Srbije i oni su istakli da na tom sastanku još uvek nisu postignuti konkretni rezultati, ali da je vlada rekla da postoji njihova volja i spremnost da im izađe u susret i reši njihove probleme. Osim zahteva da se ubrza procedura prelaska državne granice za teretna vozila i da se učini efikasnijim proces ocarinjenja robe kako bi se izašlo iz Srbije, predstavnici sindikata vozača Srbije traže i da se reše njihovi problemi boravka u šengenskoj zoni koji prema trenutnim propisima iznose 90 dana, drugim rečima oni 90 dana mogu da budu u šengenskoj zoni, međutim, kako kažu, to ponekad nije dovoljno da bi oni obavili posao zbog kog su otišli u zemlje članice Evropske unije. Osim toga, oni traže i da se smanje cene inicijalnih i periodičnih obuka koje moraju da prođu profesionalni vozači pre nego što sednu za volan. To je miran protest, samo upozoravamo one ko to može da reši problem, da bi trebao da razmisli o našim predlozima koji su sasvim realni i mogući da se reše. Znači, bukvalno štrajk upozorenja. Ako nam se ne ispuni nešto što bi trebalo da se ispuni, što je sasvim granicama normalnog, onda ćemo u sindikatu raspravljati kad će biti generalni štrajk, totalna obustava na svim graničnim prelazima. U današnjem razgovoru suprotna strana kaže da 2 minuta treba da se pređe granični prelaz, što sam ja tvrdio izričito da to 2 minuta. A evo pogledajte, gospodine, su to ta 2 minuta ovde. Predstavnik sindikata vozača Srbije nam je potvrdio da će naredni sastanak ovog sindikata sa predstavnicima vlade, ali i predstavnicima uprave carine, biti održan u nedelju u popodnevnim časovima, pošto još uvek nisu utanačili, odnosno dogovorili kada bi tačno taj sastanak mogao da se održi, a lokacija gde će biti sastanak je granični prelaz Kelebija.